Pa dobro, kao što sam rekao, cijela ekipa odigrala jako dobro, koncentrisano, svi smo igrali onako kako je trebalo, mislim kako je bilo dogovoreno i došli smo do te pobjede. Posebne emocije zbog navijača i zbog tragičnog događaja 2014. Pa dobro, sigurno da je to bio, još jedan motiv više da odigramo još bolju utakmicu i da pružimo ovakvu partiju i da beležimo jako dobro. Atmosfera je ipak malo specifičnija nego inače. Pa dobro, jeste bila specifična, ali na nama je bilo da se koncentrišemo na teren i da odradimo naš deo posla. Naravno da mi je drago što smo dobili zbog svog to dešavanja koje je, nažalost, koje se desilo, i to čini pobedu još veću. Hvala.